Epidemiološka situacija navela je mnogi Novosađane da provedu leto u gradu, te su lokalni kulturni, zabavni i sportski događaji na otvorenom interesantniji. Jedna takva manifestacija je i Summer Fest, koji je počeo 1. jula i trajeće do kraja avgusta. Ispod Mosta Slobode, gde se održava manifestacija, nalazi se naša Milena Kvrkić, koja će nam nešto reći više o dosadašnjem učinku i daljem toku festivala. Milena, koji put se zapravo organizuje ovaj festival? Podseti nas i kaže nam šta sve posetioce očekuje do kraja avgusta. Ivana, omiljena manifestacija kako Novosađana, tako i svih oni koji tokom letnjih meseci dođu u Novi Sad, definitivno jeste Summer Fest festival koji se održava ove godine 4. put zaredom. Naime, festival traje nešto manje od mesec dana i pokušava da uprkos epidemiološkoj situaciji održi taj kulturni, zabavni i sportski duh u gradu. A o tome šta očekuje posetioce u narednom periodu, reći će nam moja sagovorica ovog popodneva, koordinatorka Ivana Rajinac. Dobar dan i dobrodošli u Razglednicu. Dobar dan, pozdrav vama i svim vašim gledalcima. Summer Fest festival od 1. jula do danas je imao zaista zanimljiv program. Šta to očekuje posetioca u narednom periodu? Pa tako je, kao što ste i rekli, krenuli smo sa realizacijom programa bez obzira na novonastale okolnosti u kojima smo se našli. Mi se trudimo da program bude interesantan kao i prethodnih godina. Malo smo promenili prosto sistem funkcionisanja, pridržavamo se svih propisanih mera, ali ipak uspevamo da zabavimo Novosađane kako najmlađe, tako i ove starije. Što se programa tiče, ono što bi svakako pomenula, što je Novosađanima vrlo interesantno, to je filmsko veče koje se održava svakog četvrtka od 8:30. Pa eto, pozivamo 10 najbržih, da kažem, da nam se pridruže sutra uveče. Tu su dečije radionice, likovne radionice za decu, neke zaboravljene dečije igre. Naši najmlađi Novosađani sad imaju prilike malo da se prisete nekih zaboravljenih igara, kao što su između dve vatre. Svakako njima prilično interesantno je pravljenje dvoraca od peska. To održavamo nedeljom. Tako da, eto, sadržaj je bogat, onoliko koliko smo mi u mogućnosti da se prilagodimo novonastaloj situaciji. Hajde da kažemo na koji način ćete se pridržavati mjera predostrožnosti, koliko je uticala i koliko će uticati epidemiološka situacija na tok festivala? Epidemiološka situacija je svakako uticala u smislu da smo mi morali da, kao što sam i rekla, naš program reorganizujemo u smislu neki muzički koncerti koji su bili najavljeni, nismo u mogućnosti da ih realizujemo. Takođe, sportske neke aktivnosti. Dakle, sve to u velikoj meri uticalo na sam tok festivala, ali eto, koliko toliko uspevamo da održimo kvalitetan program, a što se mera tiče, svakako mi se trudimo da ograničimo broj negde na 10 ljudi koji će u jednom momentu biti prisutni na nekoj aktivaciji, naravno uz određenu distancu, napominjemo sve da nose maske, tako da eto, to su neke mere koje mi kao organizatori moramo i možemo da sprovedemo svakako. Hajde za kraj da pozovemo sve Novosađane i ljudi iz drugih gradova da dođu da posete festival, naravno sve mere predostrožnosti i da im kažemo još jednom da su ovo besplatni sadržaj. Tako je. Ono što nismo pomenuli, jako je važno, sve aktivacije koje se održavaju u okviru festivala su potpuno besplatne, tako da eto, pozivamo sve koji su zainteresovani da nam se pridruže, posebno oni najmlađi, to je njima svakako najinteresantnije. U sve mere predostrožnosti. Tako je. Ivana, hvala vam na svim informacijama, želimo vam sreću sa festivalom. Hvala. Prijetan dan. Hvala. Dakle, sutra filmsko veče, u nedelju druženje sa onim najmlađima, a do kraja avgusta niz drugih interesantnih aktivnosti u okviru Summer Fest festivala. Tako da, ukoliko još uvek niste isplanirali svoje letnje dane, mi vas pozivamo da dođete u hladovinu ispod Mosta Slobode i da uživate u bogatom kulturnom, muzičkom i sportskom programu koje vam ovaj festival nudi. Naravno, u sve mere predostrožnosti. Toliko dežurne ekipe za današnje Razglednice. Studio! Hvala ti, Milena. Milena Kvrgić javila nam se dakle uživo sa Novosadskog štranda.